Zahvaljujem. Pa, često se ovde sada pominje pitanje da li imamo poverenja, da li imamo vere, ko kome veruje, ko kome ne veruje, kao da pričamo o nekom zakonu koji se odnosi na religiju. Samo o amandmanu važi i za vas. Dakle, ne širimo priču, debatu smo završili, amandman konkretno, dakle, vremenski, šta radi BIA, šta radi sud i to je to. Da bi shvatili suštinu amandmana, a vidim da očigledno većina ne shvata suštinu posla BIA. Znači, najmanje što BIA radi je borba protiv organizovanog kriminala. Ili bi tako trebalo da bude. Ja sad ne znam da vam kažem pravo kolike su vam kapaciteti, ali to je nešto najmanje. Znači, BIA u svom delokrugu rada treba da se susretne upravo s ljudima koji su profesionalci. Sa druge strane, ljudima koji su vešti, ljudima koji znaju na koji način da izbegnu određene mere, ljudima koji znaju da vas pošalju u pogrešnom pravcu, u pogrešnom smeru, ljudima koji pokušavaju da dezavuišu vaše operativce, upravo kao što vi pokušavate da uradite to nekoj drugoj službi. Te iste službe, ili pojedinci, ili, ne znam, teroristi, oni će sve vreme pokušavati da od sebe odagnaju agenciju. I sve vreme će pokušavati da prebace na nekoga drugoga. Dakle, ne radi se o običnim ljudima. Ne radi se samo o ljudima iz kriminala. To je najmanja sfera mog interesovanja. Znači, radi se o mnogo ozbiljnim stvarima. To je ono što je primarni posao BIA, a to je zaštita bezbednosti države i zaštita ustavnog poretka. Oni koji idu protiv bezbednosti države i idu protiv ustavnog poretka sigurno nisu naivni ljudi i naravno da znaju na koji način da menjaju komunikacije, ali isto tako i znaju na koji način da vam puste informaciju koja treba da vas odvede u pogrešnom pravcu. I pretpostavljam da je to nešto što svaki obavešteni rad podrazumeva. Znači, to se uči u školi, ja pretpostavljam na prvim časovima. Dakle, bez ikakvih problema može se doći u situaciju da je komunikacija potpuno pogrešna. Da ni s jedne strane komunikacije nisu ljudi koji imaju protiv koje se sprovode mere. I sud to konstatuje. I šta je problem da se onda ljudima kaže bili ste pod merama zato što, eto, sticajem okolnosti desilo se. Ovako dovodim u situaciju sumnju da svako možda bude pod merama, minimum 4 dana, da se to završi, ako se sam ne interesuje, neće dobiti informaciju i to je, ja mislim, loše stanje i ne vidim, zaista ne vidim zbog čega to ne bi uradili. Jasno mi je da ne postoji većinska volja, jasno mi je da postoje razno obrazloženja ljudi koji ovo shvataju vrlo površno. Ovo je izuzetno važna stvar s aspekta zaštite ljudskih prava. Naravno, vidjet ćemo, moguće da neko pokrene tužbu pred Ustavnim sudom, pa da vidimo da li je ovo ustavno i da li je moguće da 4 dana se koriste mere protiv ljudi koji naprosto ni na koji način nisu zaslužili da to bude protiv njih rađeno. Zahvaljujem.